Oh, hello, hello, people. Dobrodošli u novi klipčić, klipić. Naime, danas je, ček da vidim, sreda. Kod vas je 2. april. Znači, kod mene je sreda, 29.3. 29.3. Evo me na granici Turskoj. Stigao sam sinoć i stigla je poruka da idem na prvi taj pomoćni parking. Tu sam bio neki sat i po vremena i stiže druga poruka da idem na ovaj drugi parking, takozvani pager. Došao ovdje na drugi parking i čekirao se, ne čekirao, nego čekirao. Rekli su kao 7-8 sati stiže poruka, međutim, još poruke nema. Tako da ja sad odo lepo, malo u šetnju po ovim prodavnicama na granici. Treba da uzem neke delove za kamion. Odo da smažem neki burek. Imaju dobar burek ovdje na granici da se pojede. Da to pojedem. Valjda će posle među vremenu istići ta poruka da se krene, da se šiba, da se ide nazad prema kući. Tako da mi je to neki planova za danas. Koliko ću prelaziti, kad ću krenuti, dokle ću doći, to ćete u svakom slučaju vidjeti. Išao sam malo šičnos i obrio. E sad, da doručkujem. Doručak gotov. Odoh sad upalim grejanje u kamionu da se okupam i kreću, onda prelazim granicu. Stigla poruka konačno. Inače jutri 9 sati po našem turskom 10. Zadovoljan sam. Pauza napravljena. Ošišan, doručkovo, još samo se okupam i vatra. Ovdje se ulazi u taj parking pager. Boga mi, sinoć kad sam ušao, puno dupke bilo, nisam mogli, odmah sam našao mjesto. Sad polu prazno. Dosta je kamiona izašlo noćas. Završeno tuširanje i ostale aktivnosti, sad može konačno da se krene u prelazak graničice, graničice. Čekajte, mi je pasoš, čovječe, nisam najto, dobro. Ili bre, odsečem se na sekundu. Znaš. Sad, od ovog momenta, obično treba jedno 6 sati da se uđe u Bugarsku. Znači, se izađe iz Turska, se uđe u Bugarsku. To je procedura obično. 6 sati pomeranja u koloni. Tako da, za sad je sve idealno, ide bolje nego što sam se nadao, da ne ureknemo. Nek ostane ovako i bit će ekstra.
svi krenuli kad i ja. Bože, ja ne upalim, ali tačno ne upalim nikad snimanje kad treba. Znači, naš koju sam situaciju imao. Znači, ne može da verujete. Izlazim s parkinga, ja pravo. Ima, uključuju se odavde i uključuju se odavde. I sad, idemo na taj princip. Znači, jedan ide odavde, pa ide jedan odavde, pa jedan odavde, pa opet jedan odavde. I sad sam ja došao na red, ušao je odavde jedan i sad ja za njim. Kad krete i drugi, hoće i on, turči neki. Gdje ćeš, jo, počeo se svađa i natera kabinu njegovu do moje, meni sa leve strane. Ja i sine, kad sam otvorio prozor, da ti jebe, reko, sada izađem da ti izvučem iz kamiona, te provučem ispod kamiona, konju, jedan, deset, uraž. Ja rači popizdeo, ne znači mi ništa što će on proći ispre mene, ali zervirao me kako to bezobrazno radi, znaš, hoće da se uvuče. Otvorio desni prozor, svađa se sa mnom, pa stao mi je retrovizor, ono mog retrovizora, a ja zategnem pešticu. Vap, u retrovizor, onaj, sklopim u onaj retrovizor. Ona desni prozor, hoće, kak se zove, uze neki, imao za čišćenje stakala, ona fajtalica. Uze ono i hoće da prska meni u oči. Ja zatvorim prozor u brzinu i prođem napred. Dok se on prebacio na vozačevo mesto, osta pozadnje. Evo sad idemo na vagu, na vagičicu. Sad sam ovdje, čekam u red da sipam gorivo, pa se nastavlja dalje. Neki Makedonac ispre mene vuče neke panele. I počeli smo da točimo u gorivo. Bože, tek 50 litra. Bože, koliko će još zostati. A s druge strane. Nije moglo više. 899 litara. Zvanično privodimo kraju Tursku. Evo, dolazimo do zadnje kućice gdje će oni da odluče da li mogu da prođem ili jednom sam imao slučaj da me vrate. Ovi mi gore carinici nisu rekli da idem na onaj X3A. Na rengen i onda došao ja na zadnju kuću i ovaj kaže, aj curi, vrate se na rengen, majku ti, ništa gore ne mrzim nego to kad se desi. Jedno mi je se desilo, ne daj Bože, jer onda je muka velika, onda mora nekako rikvercu još stajaš kolege, pa da se okrećeš, pa da se vraćaš tamo, pa rgaj, zajebavaj, ne mogu da vam opišem koliko je to problem. E, kad se prođe Turska ova zadnja kućica, onda idemo kod Bugara i Bugari guraju neke šta piće po ciradu da vide da li nema otkucaje srca, da nema možda migranata. I ulaze da te kontrolišu kao u kabinu, ovo ono, uđe da uzmu euro dva, znaš što oni rade po tom principu. Idem napred. Znači, neće me vraćati na rengen. Jeboli ga rengen. Sačuvaj Bože. A još jedno da vidimo. Da li može. Kaže čovjek, može. I evo ga. Idemo prema Bugarskoj. Još uvek smo u Turskoj. Ha, još 2 metra, 3. Šta 2 metra, 3? 15 metara i skroz smo izašli iz Turske.
Šta će ove brzo voda da prođu, pošto ove hladnjače imaju ispred mene i onda njih ne mogu sa tim štapićima da kontroliš, nego njih samo propuste. Evo vidite, to je s tim štapićom carini gurno. Štapić pod ciradu i gleda, i kad je pregledao da nema otkucaja, evo da i drugi. Kaki je kočita gliša. Izvanično izlazimo iz Turkiša, opa, Gangan style. Ona ženska je ulazila kod ovoga u kabinu i uzela meru, uzela Euro 2. Sad ja dolazim na red. Sad će dođe ko mene uzme evo. Evo je ženskica ide. Kako se brate? Do. Je sad imaš da pomeniš? Nemo. Traži da je ukrupnim 10 eura mi da po euro, po dva, a ja imam i u papiru. Ne vidim ovoga, smotao sam na levo. To jest na desno. E sad idemo kod policije, da se čekiramo. Da se čekiramo. Sad idemo na dezinfekciju i nju plaćamo 20 evra. Samo mi izbrljaju kamion. Bez veze mi izbrljaju. Kao dezinfekcija. Dezinfekcija, moj đavo. Ostane kamion sad beo i u tačkama. Duše on jes beo, nego budu prljavi prozori, retrovizori i sve živo. Šta je ovo, crkla dezinfekcija. Crkla jašta, dobra je. Ali ipak će uzme opet 20 evra. I onda mora da idem, uzmem putarinu. I ne, šta je ovo? Nije valjda se ne plaća dezinfekcija. Bože, izlaz ukinu i ne plaća se. Svašta. A ja tamo spremio 20 evra. Dobra je. Mi se sviđa, uš, kolika rupa, sunce ti kalajsano. E, sad treba da idem tamo. One kućice da uzem putarinu, samo negdje da ovdje da čušem kamion u neki red. I odo po putarinu.
I uzeo sam putarinu, otišao da otkucam na automatu, međutim plaćanja na automatu nešto ne funkcionišu, neće da prihvate kartice. Mislio sam da je problem s mojom karticom, međutim još je nailazilo dvojica kolega i nisu mogli isto. Tako da ima posle vama mogućnost da platiš ovaj u kešu, ali onaj naplati skuplje malo putarinu, uzme sebi euro dva, jebeš mater. Sad čekam na red kod carine na vagu, pa idemo dalje. Da, sad će da me pitate, pa zar ti nisi ugradio putarinu? Jesam ugradio, nego treba još neki papiri da im se pošalju zbog tog plaćanja i nikako Srbo zlado da stigne to da odradi. Da bi aktivirali ovaj te putarine. Ne ulazimo na vagicu. Ovdje ima i osovinsko merenje i celokupno merenje. Obično se zabavaju za osovinsko. Ja već to sam u problemu. Kao neka osovina mi bude više natovarena. A ovako nisam pretovaren. E, i ovdje je završeno. Ostala je zadnja kućica. Nju da prođemo i zvanično smo ušli u Bugarsku. I možda počnemo da vozimo. Gotovo. Hvala. I uđo smo u Bugarsku. Idemo u Afriku da sadimo papriku. Možda vidi u kolone za ulaz u Bugarsku. U Tursku. Izlazi iz Bugarske. Gleda ovdje s leve strane. U dva reda. Jaj, što mi milina, što nešto volim. Sam već jednom izašao iz Turske da me ne šalju na one jebene rengene. Sad će kažu opet psuješ. Ajde kolega, hoće se uparkirati noćas, noćas. Mi je srce ranjeno, sve mi da si samo ti. Dobro je. Super, ne mrdaj odatle. Ovaj mator sine ima što vozi jedno 90 godina. Turčin. Šta ga Ukrajinaca može sačuvaj za ulaz u Tursku. Na ovu granicu, na ovoj granici iz Bugarske u Tursku. Leti, šebem ti rupu. Odakle rupa? U sunce ti koja klona. Bože, ko se kaže kako... Kako da budeš ispravan i sjelice ispravne kad rupe ko krater imaju. Upadneš u rupu, ne mogu da te nađu 7 dana.
jebem ti, pesmu uđe u glavu. Pa sam peušite. Kada izlazite iz Bugarske prema Turskoj, ide se prvo na parking Pager. Evo vam ga parking, ovo sve što vidite dole da se beli, to su vam kamioni. Gledaj, gledaj ti šta ga tu kamiona ima. Focus, Reparatus. Svi oni čekaju da krenu na granicu, da izlaze iz Bugarske i da ulaze u Tursku. Eto. I to je jedan parking, a imaju tri koja nisam snimio. A mi idemo dalje. I pošto su oni parkinzi što sam vam pokazao puni dupke, obično policija postavlja ovdje, pre parkinga. Sad ćemo da imamo kolika je kolona kamiona što čeka tek da uđe u parking, pa posle u parkingu mora čeka nekoliko sati, obično 12-13 sati se čeka. Da, zvoni pager i na krenu da prelazi, da izlaze iz Bugarske, dolaze u Tursku. Ne bi voleo da sad idem za Tursku koje... Dobro je, nije strašno ovdje. Sad pitanje, oni znaju isključe obično u selo. Dole neko, ko zna koliko ima kamiona i u tom selu. Znači, opšte narodno veselje. Već je bilo otvaranje. Tako da, ajde čisto malo da vam dočaram. Otvaranje placa prodajnog, znači plac gdje prodajemo kamen i proizvode od kamena, sečeni, lomljeni, štanglice, solbanke, sve vrste, znači sve od kamena. Nalazi se na Altini ugao Ugrinovačke 25. deo i Justina Popovića. I nalazi se baš negdje gdje se taj 25. deo Ugrinovačke sastavlja sa Justinom Popovićem. Znači na uglu. Tako da, izvolite doći, posjetiti, vidjeti i naravno šta, potrošiti parice. Evo, približavam se Sofiji. Ne Sofiji kao ženski, nego Sofiji kao gradu u Bugarskoj. U peklu sunca neko bije pravo u oči. Još neki, pošto sam pred Sofijom, dok obiđem tamo vamo, znači još neki 70 i nešto kilometara, 80 do granice. E sad, bit će upitno da li ću ja
uspjeti ja stignem do granice ili ću morati ja stanem negdje da napravim 45 minuta. Jer imam još sat vremena vožnje, a 80 i neki kilometar, plus gužve, plus semafori. Jes da ga teram puna mera, ali sve je to upitno. Šta, kako i da. Do sad sam par puta uspevao, jer kad vozite maksimalno, znači 90, 87, 8, 85, da vam je neki prosek 84,5 na sat od granice Bugarska-Turska do granice Bugarska-Srbija, stiže se za 4,5 sata vožnje. Ja sam imao par puta tu situaciju da mi je zahvalilo 5 minuta vožnje da stignem do granice. Sad ćemo vidjeti kakav će ovaj slučaj biti. Da li ću stići da dobacim ili pak ne. Baš sunčo. Zubato neko sunce, 7 stepeni napolju. Ne mili mi se da izlazim napolju. Inače mi kamionima, to je teretni program, moramo da idemo da se odvajamo pred samom Sofijom, ovdje desno, idemo na obilaznicu. Da obilazimo oko Sofije. Gdje je dadoš ime Sofija? Pa vidi da se uštekali pjecajci. Hvataju žrtvu, čekaju koja će žrtva da produži pravo da jure za njih. Loš put, loše skretanje, da ne kažem pogrešno skretanje. Ovdje obično se natrči, evo ih još uvijek su kontrola. S tim što je zaustavili neki kamion. Imaju Bosanca kao žrtvu. Ja odmah da pobjegnem dok nisu žrtvovali i mene. Dobro je. I ovo je sad takozvana obilaznica oko Sofije. Boga mi je u trci sa vremenom, Još oko 10 km, tako, 9-10 km, a 15 minuta vožnje. Da li ću uspjeti da stignem, pitanje je sad. A što je najgore, 6 sati 26 minuta, sad je smena ili kod nas ili kod Buhara. Tako da, valjalo bi da stignem na granicu iz razloga što se kolona neće pomerati, a novi kamioni će pristizati. Ako stanem negdje pre granice, onda nije dobro. Onda će da se stvori ogromna gužva, ogromna kolona dok ja napravim pauzu od 45 minuta. Zato bi valjalo da stignem na granicu, a poslije pravimo na granici pauzu u koloni. Uš, lepe rupičice, lepe. Vi da puste ovaj autoput urade, već jednom rade ga 10 godina, nikada završi. Evo. 15 minuta, 4 sata i 15 minuta, upalio je upozorenje da za 15 minuta moram pravim pauzu. Opet mi vetar otvorio spoiler. Duvo vetar oko Sofije, sačuvaj Bože. Što najgore, ne možeš teram punu meru. Radovi ovdje, pa
prevoj, pa jedan sloj asfalta, pa drugi sloj asfalta. Pa mora polako da se pređe preko tih prelaza. Pa drž levo, pa ožeži desno. A, sačuvaj Bože. Vidiš, ko na poligonu. Još da ja nemam 24 tone tereta, bilo bi vrhunski. Lakši samo bi imao brži start, inače, što se tiče brzine u vožnji, isto je, bio lagan, bio težak, nego samo zbog starta. Ma ja mislim da stižem bez problema, približavam se polako, trebalo bi da bez problema stižem. Manga zaleti koči, jebote, šta su ga ovo, drž levo, drž desno. A urađena deonica ovdje. Namerno, samo da bi me ne zajebavali. Da ne stignem na vreme. Stižem ljudi, ostalo mi još 9 minuta. I evo je kolona. Ima da se pomera ovdje jedno 5-6 sati dobrih u koloni. Bože. Dobro, prođe dan, prođoh, izađoh iz Turske, prođoh Bugarsku, dođoh na bugarsko-srpsku granicu, ovdje sad gužva, smena, sad će u čekanju u koloniji, pomeranju u koloniji jedno 4-5 sati, sigurno, sve u svemu zadovoljan sam, jer zna ova kolona da bude da isključuju selu jedno 10 km, no koje 10, 20 km pre granice. Sad je zadovoljavajući, zadovoljan sam. Uopšte cijelom nedeljom sam zadovoljan, znači ekstra je išla nedelja cijela. Otišao za Grčku, završio carinu, istovario, iz Grčke otišao za Tursku, natovario. Vratio se, znači prezadovoljan sam. Do sljedećeg viđenja, ostanite mi dobri, vedri, nasmejani. Naravno, lajkujte, šerujte, udarite subscribe, udarite ono zvonce. Da, zapratite nas i na TikTok profilu Bojan Roki Dragojević 1 i na Instagram profilu Bojan Roki Dragojević. I zapratite Božu i na Instagram profilu Boža Foto i na TikToku Boža 038. Šta da vam kažem? Pozdrav!